je Ukrajina rat, najnovije vesti. Prvi zamjenik šefa Međunarodnog komiteta Saveta Federacije, Vladimir Džabarov, rekao je na svom Telegram kanalu da želja Zapada da aktivira isporuku oružja Kijevu daje Ruskoj Federaciji razlog da uništi transportnu infrastrukturu Ukrajine. Prema rečima političara, visoki predstavnik Europske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell čak i ne krije da Ukrajinu smatra glavnim udarcem za uništenje Rusije. On je siguran da će Evropa i Sjedinjene Države obezbediti Kijevu sve vrste modernog NATO naoružanja, kako bi primorali našu zemlju na mirovne pregovore, pod uslovima koje diktiraju Washington i NATO, rekao je Džabarov. On je naglasio da na ovaj način Rusija ima sve razloge da uništi transportnu logistiku Ukrajine, od njenih zapadnih granica do linije dodira sa ruskim trupama. Ranije je Borrell rekao da zemlje Europske unije treba da poboljšaju putnu i željezničku infrastrukturu kako bi vojna oprema i trupe mogli brzo da se transportuju unutar bloka.